U Staroj Pazovi je počeo šesti po redu memorijalni humanitarni turnir Nikola Vulinović. Ovaj događaj čuva uspomenu na mladog Staropazovčanina koji je prerano preminuo od karcinoma. Mnogo ljudi iz ove, ali i okolnih sredina, okupili su jedinstveni ciljevi – humanost i ljudskost. Ima nas od 11 do 71 godinu tim. Ja sam kapitan jedini ženski, dođe smo na podržavu Teteljilju u njenom. Uvijek na svakom turniru učestvujem me. Dobrotvorne svrhe i sve, uvek sam tu. Volim futbol. Unuk igra za jedinstvo, pa smo došli da ga podržimo, a i ovu akciju, ovaj turnir koji se eto koliko već podržava. Posetioce narednih dana očekuju fudbalske utakmice u kojima će učestvovati 35 ekipa iz Stare Pazove i okoline. Zaista imamo široku paletu ljudi. Ovo je turnir postao je toliko veliki, toliko širok da evo 35 ekipa u vreme kada imamo još 4, 5, 6, 7 turnira u okolini koji se delom završavaju i delom tek počinju. Uspevamo da okupimo taj veliki broj ekipa. Naravno ima tu kalkulacija, malo uklapamo i njima sa raspored na drugim turnirima jer neke ekipe žele da igraju 2, 3, 4 turnira istovremeno, ali uspevamo to. Eto, 35 sjajna brojka, pa kad pomnožite to sa 10 ljudi, to je 350 ljudi samo u igračkom delu, što je fenomenalno. Ja igram jednu godinu u futbal i odlučila sam da igram ovaj turnir zato što sam jedina devojčica pa i želela sam da vidim kako je to na turnir. Ja volim da igram futbal zato što volim da igram futbal. A večeras igrate i da bi pomogli bolesnoj deci, znaš li to? Da, znam. Rekla su mi mami i tata, znam. Nikolina ponosna majka Ljiljana ističe da su joj osjećanja uvek pomešana, ali je presrećna što je turnir zaživeo i što uživa ogromnu podršku čitave lokalne zajednice. Bili smo udruženje samo za decu bolesnu od maligniteta. Međutim, kroz godine smo shvatili da smo tu ograničeni i da ne možemo svima da pružimo pomoć, a nažalost i pored maligniteta ima puno i druge bolesne dece. Podneli smo zahtev i trenutno smo dobili rešenje i sada smo udruženje za pomoć svoje bolesne deci. Bez isključenja na teritoriji Srbije. Uvek postoji ta žal što Niđa nije sa nama, ali ja verujem da je on negde gore i da on to negde vodi i zbog njega samo kakav je bio sa njegovom pozitivnom energijom i njegovim osmehom, mislim da su i naše akcije uvek takve pozitivne sa dobrom energijom. Dok živim, potrudit ću se da Nikola živi kroz sve ove ljude ovde koje vidite, kroz sve nas sugrađane, kroz sve ljude dobre volje. Eto, ako je to moj uspeh, onda je uspeh da sam ja Nikolina majka. Turnir možete posetiti od 19 časova svako veče do 10. jula, a prikupljena sredstva biće donirana organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinoviću.